Na današnjem času vežbamo rešavanje kvadratne jednačine koristeći formulu za rešenje kvadratne jednačine koju smo izveli na prethodnom času. Da se podsjetimo na kratko formule, ukoliko je data kvadratna jednačina ax na kvadrat plus bx plus c jednako 0, tada su rešenja kvadratne jednačine data sa x1, 2 jednako minus b plus ili minus kvadratni koren iz diskriminante kroz 2a. Diskriminanta je izraz b na kvadrat minus 4ac. Međutim, u današnjem času ćemo učiti još jednu, mogu da kažem, modifikaciju ove formule za rešenje kvadratne jednačine, i ta modifikacija se može primeniti u slučajevima kada je b paran broj. Dakle, ako je b paran broj, tada prosto možemo čitav razlomak podeliti sa 2. Pa će rešenja kvadratne jednačine biti x1, 2 je minus b pola plus ili minus, sada neću pisati koren iz diskriminante, zato što će diskriminanta biti malo drugačija. Diskriminanta će, odnosno pod kvadratnim korenom će biti izraz b polovina na kvadrat minus ac kroz a. Dakle, podelili smo i brojilac i imenilac sa 2. Ova formula je zgodna ukoliko su koeficijenti uslovno rečeno veliki. Zato što ako je b paran koeficijent, primenjujući ovu drugu formulu, računamo sa manjim brojevima. Pa je možda zbog toga ova formula i jednostavnije za primjenu u ovom slučaju. Ja ću pokazati danas u nekoliko primjera kako se primjenjuje ova druga formula i zapravo odmah možemo početi sa primjerom. Prvim, recimo, rešiti kvadratnu jednačinu x na kvadrat plus 14x minus 207 jednako je 0. Ukoliko rešavamo klasičnom metodom pomoću ove diskriminante, i pisat ću prvi način, tada imamo da je diskriminanta zapravo jednaka b na kvadrat minus 4 puta a puta c, ali kako je c negativno, bit će plus 4 puta 1 puta 207, znači 4 puta 207. Što znači da je diskriminanta 14 na kvadrat je 196, plus 4 puta 207, 828, pa je diskriminanta 1024. A 1024, verovali ili ne, je 32 na kvadrat. Što znači da je x1, 2 zapravo jednako minus b, to je minus 14, plus ili minus kvadratni koren iz diskriminante, to je 32, kroz 2 puta a je 2. Odakle dobijemo da je x jednako zapravo minus 14 plus 32 kroz 2, odnosno x1 je minus 14 i 32, to je 18 kroz 2, 9, a x2 će biti minus 14 minus 32 kroz 2, odnosno minus 46 kroz 2, minus 23. Dakle, ovo bi bilo rešenje naše kvadratne jednačine, a sada ćemo pokazati kako se do istih ovih rešenja može doći ukoliko koristimo, dakle, ovu formulu, ukoliko je b paran broj. Dakle, b je 14, što znači odmah ću pisati x1, 2, računamo sa polovinama, dakle, minus polovina od 14, to je minus 7, plus ili minus kvadratni koren iz
polovina na kvadrat, dakle 7 na kvadrat, to je 49, i minus ac, dakle nema ove četvorke koje množimo, a minus ac, to je minus minus 207, odnosno plus 207, kroz sam koeficijent a, koeficijent a je 1. Suštinski, nema imenioca. Odakle, dobijemo da je x1, 2, zapravo minus 7 plus, a pošto nema razlomka, nema razloga da ovako pišem, dakle, minus 7 plus ili minus, pod korenom je 256. A kvadratni koren iz 256 je 16. Odakle, dakle, naravno, direktno dobijamo da je x1 minus 7 plus 16, što je 9, a x2 je minus 7 minus 16, dakle minus 23. Možete vidjeti da je račun jednostavniji kada je b paran broj, ukoliko računamo rešavamo kvadratnu jednačinu pomoću ove druge formule. Uradit ćemo sad još jedan ovakav zadatak, još jednu kvadratnu jednačinu, primenjujući samo ovu drugu formulu. Recimo, jednačina glasi x na kvadrat plus 30, minus 30x, pardon, minus 30x i plus 221. Jednako je 0. Mnogo jednostavnije kvadrirati polovinu broja 30 nego kvadrirati broj 30 i jednostavnije je računati samo sa 221, a ne sa 4 puta 221. Dakle, ukoliko radimo sa polovinama, x1, 2 će biti jednako, odmah primećujemo da je koeficijent uz x na kvadrat jednak 1, što znači da nema razlomka, pa će biti polovina od minus 30 je samo 15, zato što je minus b pola, dakle 15, plus minus, kvadriramo tu 15-icu, 15 na kvadrat je 225, i minus a puta c, a to je 221. 225 minus 221 je naravno 4, što nam odmah daje da je x1, 2 zapravo 15 plus minus koren iz 4 je 2. Odnosno, prvo rešenje ove kvadratne jednačine je 17, a drugo rešenje ove kvadratne jednačine je 13. Ako smo savladali i ovu drugu formulu za rešavanje kvadratne jednačine, idemo na malo zahtevnije zadatke. U trećem zadatku rešit ćemo kvadratnu jednačinu koja glasi 4x na kvadrat minus u zagradi 4 korena iz 3 minus 1, što množi x, i minus koren iz 3 jednako je 0. Dakle, uključimo malo i iracionalne brojeve kao koeficijente uz nepoznatu x. Kako ne možemo tvrditi da je koeficijent uz x paran, računat ćemo diskriminantu ove kvadratne jednačine. Diskriminanta je, dakle, 4 korena iz 3 minus 1, pa na kvadrat, minus 4 puta a, što je 4, puta c, ali c je minus koren iz 3. Dakle, ovde će biti plus. Diskriminanta je prvi na kvadrat, to je 16 puta 3, zapravo 48, minus dvostruki prvi puta drugi, 2 puta 4 korena iz 3 je 8 korena iz 3, i plus 1, i plus 16 korena iz 3. Ja sad neću sabirati 48 i 1, vidjet ćete zbog čega, već ću samo sabrati ove iracionalne brojeve, dakle diskriminanta je 48 plus 8 korena iz 3 i plus 1. Primetit ćete da se ova diskriminanta može zapisati baš kao 4 korena iz 3 plus 1, pa na kvadrat.
jer razlike u odnosu na ovaj trinom nema osim u znaku ispred dvostrukog prvog puta drugog. Dakle, znak će biti samo, razlika će biti samo u znaku ovog binoma. Pa, ako je diskriminanta 4 korena iz 3 plus 1 pa na kvadrat, to znači da su rešenja kvadratne jednačine x1, 2, minus b, minus, i ovaj minus daju plus, dakle, 4 korena iz 3 minus 1, plus minus kvadratni koren iz diskriminante, pisat ćemo samo ovako, 4 korena iz 3 plus 1, zašto ovde nema apsolutne zagrade od 4 korena iz 3 plus 1? Pa zato što se ta apsolutna zagrada, ukoliko je izraz pod njom pozitivan, uzima sa predznakom plus, a ukoliko je izraz negativan, uzima sa predznakom minus. A svakako će ispred ovog korena biti i plus i minus, dakle, kakav god znak uzeli za apsolutnu vrednost, mi ćemo uvek u jednom slučaju dodati, a u drugom oduzeti taj broj. Dakle, bit će plus minus u zagradi 4 korena iz 3 plus 1 kroz 2a, a 2a je 8. Kada saberemo ova dva izraza u brojocu, dobit ćemo, dakle, sa znakom, predznakom plus, ako uzmemo, dobijamo 8 korena iz 3 minus 2 kroz 8, ukoliko skratimo ovaj razlomak sa 2, x1 je 4 korena iz 3 minus 1 kroz 4, a x2 ćemo dobiti kada oduzmemo, zapravo ja sam ovo pogrešno sabrao, kada saberemo minus 1 plus 1, to je 0. Dakle, samo 8 korena iz 3 kroz 8, što znači da je x1 samo korena iz 3, izvinjavam se na ovoj grešci, nije bila namerna. A ako oduzmemo 4 korena iz 3 minus 4 korena iz 3 je 0, pa nam ostaje samo minus 1 i minus 1. Dakle, minus 2 kroz 8, odakle sledi da je x2 jednako minus 1 četvrtina. I ovo su rešenja naše kvadratne jednačine. Vidite da se vrlo lako može pogrešiti ukoliko nemate koncentracije. Još jedan malo zahtevniji zadatak. Dakle, kvadratna jednačina glasi 1 plus koren iz 2 što množi x na kvadrat, minus 2 puta 1 minus koren iz 2 što množi x i minus 3 korena iz 2 plus 1 jednako je 0. Ovog puta koeficijent uz x je paran, pa ćemo raditi sa polovinama, što znači da možemo odmah da pišemo da x1, 2 zapravo jednak, pa ćemo ovako malo dužu razlomačku crtu, a polovina ovog koeficijenta još sa predznakom minus je samo 1 minus koren iz 2. Pa ćemo pisati plus minus, a pod korenom se kvadrira baš b pola, dakle kvadrira se baš 1 minus koren iz 2, dakle 1 minus koren iz 2 pa na kvadrat, i minus a puta c. Dakle, minus 1 plus koren iz 2 puta minus 3 korena iz 2 plus 1. I sve ovo kroz a, a je 1 plus koren iz 2. Da ne bi prepisivali čitav ovaj razlomak, najpre ćemo srediti ovu potkorenu veličinu i obeležit ćemo opet sa d, kao diskriminanta, tu jeste diskriminanta, ali 4 puta manja od one klasične diskriminante. Dakle, 1 minus koren iz 2 pa na kvadrat, kvadrat binoma, p
prvi na kvadrat je 1, minus dvostruki prvi puta drugi, plus drugi na kvadrat i minus, pa u zagradi množimo svaki sa svakim, dakle 1 puta minus 3 korijena iz 2, to je minus 3 korijena iz 2, 1 puta 1, to je plus 1, korijen iz 2 puta minus 3 korijena iz 2 je minus 6, i korijen iz 2 puta 1 je samo plus korijen iz 2. 1 plus 2 to je 3, dakle 3 minus 2 korijena iz 2. I sada ćemo se osloboditi zagrada, ali pre toga minus 3 korijena iz 2 plus korijen iz 2, to je minus 2 korijena iz 2. I ovaj minus, dakle plus 2 korijena iz 2. 1 minus 6 je minus 5 i još ovaj minus ispred, dakle plus 5. Minus 2 korijena iz 2 plus 2 korijena iz 2 je 0, pa je diskriminanta jednaka 8. Što znači da je čitav ovaj izraz pod korijenom zapravo jednak 8. Te imamo da je x1, 2, dakle rešenja ove jednačine su 1 minus korijen iz 2 plus minus korijen iz 8, ali korijen iz 8 možemo da napišemo kao 2 korijena iz 2. I sve ovo kroz 1 plus korijen iz 2. Prvo rešenje, x1, je 1 minus korijen iz 2 plus 2 korijena iz 2, kroz 1 plus korijen iz 2, što znači da je prvo rešenje ove naše kvadratne jednačine zapravo 1, saberite minus korijen iz 2 plus 2 korijen iz 2, dobit ćete da je brojilac jednak imeniocu, a drugo rešenje će biti 1 minus korijen iz 2 minus 2 korijena iz 2 kroz 1 plus korijen iz 2. Odakle dobijamo da je x2 jednako 1 minus 3 korijena iz 2 kroz 1 plus korijen iz 2. Ukoliko želite, ovaj poslednji razlomak možete i racionalisati i to neka bude za domaći. I peti zadatak za danas. Recimo, m što množi m plus 1, x na kvadrat, plus x minus m što množi m minus 1 jednako 0. Naravno, rešavat ćemo ovu kvadratnu jednačinu uz pretpostavku da ovaj koeficijent uz x na kvadrat nije jednako 0, odnosno da m nije 0 i m nije minus 1, jer u suprotnom bi dobili linarnu jednačinu. Kako koeficijent uz x nije paran, to ćemo koristiti ovaj prvi način da rešimo kvadratnu jednačinu, koristit ćemo dakle ovu prvu formulu, pa odmah možemo i računati diskriminantu. Dakle, koeficijent uz x je 1, b na kvadrat je dakle 1 na kvadrat, minus 4 puta a puta c. Dakle, 4 puta m što množi m plus 1 i puta, zbog ovog minusa, ovdje će biti plus, puta m što množi m minus 1. I sredit ćemo, naravno, ovu diskriminantu. Dakle, 1 plus 4m na kvadrat kada pomnožimo 4m i m, a da kada pomnožimo ove dve zagrade, naravno, ovo je razlika kvadrata, dobit ćemo m na kvadrat minus 1. Dakle, diskriminanta je 4m na četvrti minus 4m na kvadrat i plus 1, što je zapravo kvadrat binoma 2m na kvadrat minus 1 pa na kvadrat. A ovo sada znači da su rešenja naše kvadratne jednačine x1, 2, minus b, to je minus 1,
plus minus kvadratni koren iz diskriminante, a to je, kao što smo rekli, 2m na kvadrat minus 1, pisat ćemo samo u zagradi, kroz 2 puta a, dakle 2m što množi m plus 1. Pa ako za x1 uzmemo predznak plus, x1 će biti minus 1 plus 2m na kvadrat minus 1 kroz 2m m plus 1, a ovo je jednako 2m minus 2 imamo u brojocu, dakle dvojka može ispred zagrade, u zagradi će ostati m na kvadrat minus 1 kroz 2m što množi m plus 1. Naravno, skratit ćemo sada dvojke, a m na kvadrat minus 1 napisat ćemo u obliku razlike kvadrata, dakle m minus 1 što množi m plus 1 kroz m što množi m plus 1. Kada skratimo m plus 1 i m plus 1, konačno dobijemo da je prvo rešenje ove kvadratne jednačine m minus 1 kroz m. Uokvirit ćemo odmah ovo prvo rešenje. Izračunat ćemo sada i drugo. Dakle, ukoliko u formuli uzmemo predznak minus, x2 će biti jednako minus 1 minus, pa pisat ću u zagradi, 2m na kvadrat minus 1 kroz 2m što množi m plus 1. Kada se oslobodimo zagrade, minus 1 minus 2m na kvadrat plus 1 kroz 2m što množi m plus 1, minus 1 plus 1 to je 0, dakle imamo minus 2m na kvadrat kroz 2m što množi m plus 1. Naravno, skratit ćemo dvojke i skratit ćemo m i m, pa je drugo rešenje naše kvadratne jednačine zapravo minus m kroz m plus 1. I ovo bi bio poslednji zadatak za današnji čas. Domaći zadatak nas očekuje u nastavku. Vidimo se na narednom času. Pozdrav!